Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Petar Vasić i danas pričamo da li ste možda serijske ubice. Hajde da pogledamo. Za početak da pomenemo naše sponzore. Zrno, zrnce, kafa i Tied Up. Ne šanice, nisu sponzori, ali hoću da se zahvalim ekipi iz Tied Upa. Pošto su mi poslali ovaj pre... Daj, get. Ne mogu. Ajmo ona. Ne mogu, ja nisam taj tip. Ja nisam taj tip. Šta da vam kažem? Rekao sam vam da će to biti rizično. Jedino ako je ovo Trumpa, ja ne znam da je povodom Trumpe. Ako je Trumpa, onda hvala. Pritom je planeta. Šta to znači? Da će otići oko sveta. Da li će se to desiti? Naravno da hoće. Da li znam kada? Apsolutno ne. Da li će se desiti motorom? Pretpostavljam da ne. Da li će se desiti nekim prevoznim sredstvom? Ili pešaka možda? Vidjet ćemo. Ceo rad. Ja sam ih ishvalio. Da si zadovoljna, Ivana. Ivani se svidalo više nego meni. Ja nisam čovjek za takve stvari. Ali, vjerojatno će Ivana u jednom trenutku to nositi. Kad bude išla na maturu. Da li si nekada htela u autobusu da uzmeš i da... tipa zadaviš čoveka ili da ga, Juč. Vodeš nožem u vrate. Je li imaš neki put taj poriv? Ne da ubijem čoveka. Ja neki put imam, ne. Samo da sklonim, iz civilizacije. Stvarno. Ne, ali da nešto uradiš što ti ono, i onda kažeš, odakle to u meni jebote? Jezivo ono, i onda se zgroziš, kažeš, fuck, jebote, sam ja bolesni monstrum možda. Elem, danas možemo da pričamo o tome. Niste bolesni monstrumi, meni se to isto dešava. A šta je to ustavljeno? Znaš šta je to? Znaš šta je to? To je pitanje. Kad postaviš sebi pitanje, odjednom počinješ da vizuališ te stvari, ono, kapiraš. Recimo, kada uzmeš i rešiš to pitanje i kažeš, aha, to je to, ne znam, ili susretneš se sa čovjekom koji je to uradio i vidiš da je to bolest, odjednom više nemaš taj nagon. Jer to pitanje, nepoznavanje toga, odjednom se pretvara u neki vid, kao, ok, kako da ja to izeksperimentišem, da kažeš, znaš, ali naravno nikad ne ideš do tada, do tamo, kapiraš. Ta naša pitanja koje mi sebi postavljamo, kapiraš, su vrlo weird i dolaze, znaš, iz nekih, znaš, sklapaju se u glavi, ali to je samo radoznalost. Bez znam, mene je to baš mučilo, onda sam malo pogledao u to, ispostavilo se da je sve okej i da to je u stvari deo od neke tvoje građenje, neke persone koje si ti. I onda, znaš, gledaš ko si, šta si, pokušavaš sebe da staviš u neki kontekst sa drugim ljudima, zato što persona... Znaš šta je persona? Persona je u stvari... si lažni ti. Si ono što gradiš i pokušavaš da uglaviš sebe u društvo i kako će društvo da te vidi, to je persona tvoja, kapiraš? To nisi ti, to je nešto... To je izveštačeno. Mislim, izveštačeno. To je ono što bi ti hteo da budeš, to je ono što... kako se predstavljaš ljudima, ono. Ono što si ti ko znaš, ko si to je, znaš, ono, kao duboko sakriveno i ono, kao ljudi traže ceo život. Ali to građenje persone je zanimljivo i produkti nama pomažu da izgradimo tu personu, da se predstavimo drugim ljudima takve kakve jesmo. Marketing vrlo pomaže nama da izgradimo tu, mislim, nije, ne mogu da kažem, nije lažna ličnost, to je neka tvoja percepcija tebe kako ti sebe zamišljaš i kako je gradiš, kapiraš? Da, i kako misliš da treba, i kako misliš da je ispravno, i to se vrlo menja. I onda prisvajaš druge persone, znaš, kradiš tog nekog Frankensteina u sebi i neki konglomerat, ono. I kažem, jedna od stvari koja je vrlo bitna, su bitne stvari koje ti kupuješ. Da bi sebe potvrdio i da tu personu nekako ostvariš, da je sad pa realna, da je prava. Onda kaže, aha, ja sam sportski tipa i dalje sam cool, a treba, ja ću joj kupim AirPods, kapiraš, ono. I onda ti to još nadogradi. A, ja sam takav i ono. I onda na kraju krajeva sam sebe ubediš da si ti takav. I da jesi to. Ali verovatno nisi. Odnosno nisi. Zato što si ti mnogo dublji, mnogo kompleksni, mnogo... I jedna od tih stvari, kao, znaš, da ubodeš nekoga u vrat, je pitanje da li sam ja ta persona. I sve dok ne dokažeš sebi da nisi, odnosno ne shvatiš šta je to, znaš, imaš ono, taj neki poriv, ono, i misliš da si lud. Mislim, ja sam mislio da sam lud. Ti to dovoljno za klip. Ili hoćeš još bizarnosti da pričam? Možda se mi dovoljno, vidiš kako izađe klip iz nas?